Vidimo se sve najbolje. To je onaj tišu za švečere i drugi. Pa nastavili pa nisu pravi. Da mislim. Samo da se dobro. Ljudi, evo je pomagala. Raz dobro. Dobro. Tako. Zavezimo ovo oko, prvo dana zavezimo drugo oko, ali jeste bolje nego što je bilo. Jedan u nizu preminuo še jedan teško povređen motocikliste. Retiko ti iz nekog razloga. Sam nema kod. I onda kažu moraš. Ne. Da kažem ljudi, ja znam to sve. Sve što i meni kažu. Da, jasno. Nije meni mozak otišao toliko da ja ne razumijem. Ne razumijem. Ali morate shvatiti jednu stvar. Da sam se ja od toga moraš umorio. Umorio, umorio. Umorio. Opet, ne možeš, ne kažeš neću više, neću. Moraš da pre... Ruku od toga, nema kod te podnosi. Moraš sam. Moraš sam i moraš opet. Imaš kako tako? Ko što si do sad pegli? Moraš i dalje. A nisi li kući, kaže, molim me da se ugasiš.
Kako god. A odmino, majke. I ovakve stvari, nešto, ovo, ono što diže, socijalizacija. Stvari koje treba da diže. A to je sad popet ko zna kad je. A? Kažem, to je sad popet ko zna kad je. Da li sam pravi ste li tu preču? Možda se nekad vidlo od skupa do skupa, na paprika, levo, desno. Tako sad ove druge priče. To je bilo neke. To me više ne različno. Sad si sebi isto pravi izdeze, tako? Sad si pravi isto sebi izdeze. Sad ovo ne baš tako, ali... Socijalizacija mora da drži, ono, i to je jedino što mene drži, ono, ne u životu, što mi priječe. Ovo mi je nametno. A nametni? I neprijatni? Neprijatni? Uopšte? Ne, znači, svi mi razumijem. Nećemo, tek smo došli. Ako su mislili da će nas isteraju, tek tako što mi imamo tek došli, bre. Oni da ujutru da nas zvore ovde, kada će šta ti je. Jel mi, jel tebe nije ladno tako u toj bajci? Ma nije mi, nego ja sam gde, ono, mladinac. Evo mi kad ustavom brzim, idemo ovdje. Počeo već kvar. Veći. Nego me mrzit i neće. Nije baš tako topo za... Ja i to što da nismo vinkali. Nismo i nije u bude sveže. Gde si djeti, gde si garaži? Uci nešto gde... Aj, šta se gubili što? Ti batali pušenje, a? Pa nis. Ne vidim nema stuge. Čekam da se napuni ova moja elektronska cigara, pa se nerviram. Neki put manje, neki put više, neki put manje. Da, dobro. Neko je Hercegovina, šta je? Ako je za utehu, kutija makar kod nema. I mene ovo, kutija za kutija i po. Da, tu si i pokazao nomad kad smo se ovoj... Imaš, evo, mora sad čekati da se strpi, da zove da... Da. Ne možeš da jedeš govno. Sad. Ja kao nekarakterna osoba, razumeš, ja bih pali jedan za drugom. Koliko je to dobro, koliko nije ili ne znam ja. Znači, bulja je kurac u odnosu na cigaru, ali... Znaš, ono reklamu ono za onaj...